Čuli smo juče šta je između ostalo Peter Stano rekao i konstantno Evropska unija iz dana u dan se poziva na te kaznene mere koje je uvela, a sad Stano kaže uvedene su zbog nesposobnosti da počnu da se ponašaju na evropski način i da deeskaliraju situaciju. Dakle, hajde da krenemo od toga. Koje to konkretne mere je uvela Evropska unija Prištini? Nismo videli baš do sada da Priština trpi neke posledice. Uveli su im neke mere. Nije baš mnogo propraćeno u našoj javnosti. Te mere se odnose i na neke finansijske tokove i na mere prema pojedincima iz Prištine. Tome se pridružile i Sjedinjene Američke Države, ali znate, to ne daje efekt. Očigledno da nisu dovoljne, ali ipak smetaju, što bi se reklo, žuljaju Prištinu. I te mere mogu samo da budu pojačane, mada non stop ponavljaju zvaničnici Evropske unije da su reverzibilne. Dakle, nisu nepovratne, nego mogu da budu ukinute ako Priština počne da se ponaša na način kako se očekuje, naročito na planu deeskalacije. Znate, kada gospodin Stano govori o nekim evropskim standardima, to je malo čudna priča, ali videli smo da se evropski standardi menjaju od situacije do situacije. Dakle, nisu uvek isti ti standardi, ali pretpostavljam da se to odnosi na ono kada se nešto dogovori, kada se nešto potpiše, prihvati, onda mora da se realizuje i da Priština mora da realizuje dogovor o deeskalaciji. Vidimo da Kurti simulira deeskalaciju, povlače neke polukorake i na osnovu tih polukoraka traži da se ukinu te mere koje je uvela Evropska unija, koje ga očigledno ipak pogađaju, ali verovatno predstavljaju manji rizik od gubitka podrške albanskih birača na Kosovu i Metohiji koju trenutno ima i koja je verovatno veoma visoka i on jednostavno ne želi da svoj politički opstanak i opstanak na vlasti dovede u pitanje ako bi prihvatio sve ono što se od njega traži. Dakle, ovde je suština u deeskalaciji, odnosno u vraćanju na pređašnje stanje stvari na severu Kosova i mislim da toga neće biti apsolutno ništa. Znate, kada neko umesto da povuče pripadnike specijalnih policijskih jedinica, prvo odmah iz tih zgrada opština, to radi kao kobajage nešto po 25%, niko to ne prebrojava, skloni malo policajce stotinak metara, 200 od zgrada opština, da bi oni bili tu da mogu opet odmah da uđu u te zgrade. Ostavlja gradonačelnike, ne vidim da ih je izmestio jednog gradonačelnika iz tih zgrada opština, ni na kraj pameti mu nije da povuče policiju sa severa Kosova, a to Srbi naravno postavljaju kao ključni uslov, ne prestaje sa hapšenjima i sa podizanjem lažnih optužnica, nije oslobodio Srbe koji su zatočeni u tim šiptarskim kazamatima. Na tome, ja ne vidim šta on u stvari radi na planu deeskalacije. Navodno, povlači kao nekakve administrativne mere za organizovanje vanrednih izbora ili novih izbora na severu Kosova. Ali sve to pod uslovom da natera Srbe da potpišu nekakvu peticiju, što bi trebalo da bude pod okriljem nekakve narodne inicijative, građanske inicijative, kako li zovu, zašto nema utemeljenje u zakonu. Dakle, kršeći postojeće zakone na Kosovu i Metohiji, želi da stvori kao uslove za održavanje tih novih izbora, ali želi da bude siguran da neće nikom moći da bojkotuje te izbore, to se odnosi na Srbe, a ili kaže da se ne bojkotuju kandidati, što znači da priprema neke pojedince iz redova srpske zajednice koji bi verovatno mogli da se pod njegovom dirigentskom palicom pojave na tim novim izborima, da pokuša da umanje rezultat koji bi postigla srpska lista ako bi izašla na izbore. Dakle, da Srbe okrene protiv Srba i tu izgleda ima neke pojedince na koje može da računa. Dakle, nije iskreno u pripremi i obećanjima da će se organizovati novi izbor i on sve to otežava i zapravo priprema nove situacije koje mogu dalje da eskaliraju. Kad on kaže, znate, povlačimo postepeno policiju, plašeći se da ne dođe ponovo do neke nove eskalacije, sve to, to se ne odnosi na srpski narod, jer Srbi mirno protestuju i neće se desiti ono što se desilo u Zvečanu, a naučena je ta lekcija.
nije rasvetljena do kraja, ali je naučena lekcija. Dakle, Srpska lista je apsolutno opredeljena da na miran politički način organizuje proteste, ali znači da Kurti priprema neke nove akcije za koje misli da bi mogle da dovedu do novih protesta srpskog naroda i onda je tu uvek moguće da dođe do incidenata. I zato govori o tome da će oni procenjivati situaciju, da moraju da budu pripremljeni ako dođe ponovo do nove eskalacije. Dakle, po meni, samo jedna simulacija deeskalacije koja se u konačnom neće završiti onim što se očekuje od njega, što očekuje evidentno sada i veći deo tog političkog zapada. Pa veći deo političkog zapada možda očekuje, ali ja bih se vratila na drugi deo izjave jučerašnje Petera Stanoa koji sada najavljuje da će, kako je rekao, briselske mere biti uvedene i Srbiji ukoliko članice Evropske unije ustanove da Srbija ništa ne radi u pravcu te iste deeskalacije. Pa, za razliku od onih uvedenih Prištini, mogu li ove biti konkretni na osnovu čega to sada Evropa preti Srbiji novim nekim merama? I kakvi potezi se očekuju od Beograda? Prave neki balans da bi se opravdali pred Albancima. Se vodi sada jedna jaka kampanja na informacionom i na političkom planu da je Evropska unija pristrasna, da ona povlađuje Beogradu. To Priština stalno forsira tu priču da je Priština kao posvećena deeskalaciji, da je to najdemokratskija zemlja na svetu, jel tako? Onda ste videli ovaj pritisak koji ide preko pisma 50-ak nekih pa kako nam onda povlađuju? Poslanika. Ne, koji traže da se pooštri politika Zapada prema Beogradu, ali se pri tome potpuno previđa koji je uzrok svega ovoga što se dešava na severu, pa nisu Srbi, nego je uzrok Kurtijeva politika. Ti jednostavni potezi, ubacivanje specijalne policije, hapšenje ljudi, užasan teror koji se sprovodi, raspisivanje tih izbora za koje je bilo jasno da će ih Srbi bojkotovati, onda ubacivanje tih gradonačelnika nasilno u zgrade opštine uz pomoć specijalne policije, nastavak terora koji se sprovodi, jednostavne mere poput toga da se zabranjuje da se srpski narod snabdeva robom, hranom, lekovima iz centralne Srbije. Žele, evo sada, što se MTS-a tiče, da one moguće i funkcionisanje kablovskog sistema koji je pod okriljem MTS-a 30.000 pretplatnika da jednostavno onemoguće da Srbi dobije bilo kakve informacije centralne Srbije, zabrana distribucije štampe, ne može da funkcioniše pošto. Dakle, sve to je uzrok ovoga što se dešava na severu Kosova. I sada kad imate neko ko kaže ne, Beograd je kriv za to, onda imate plasiranje dezinformacije, ogoljenih laži kao što je uradila ona saradnica Britanije službe koja je predsjednica spoljnopolitičkog odbora, valjda, u britanskom parlamentu. Ma nemam pojma kako se zove neka, znate, neki propagandista koji radi ono što im služba kaže. Zna se šta radi britanska služba, kakve prljave aktivnosti sprovodi protiv našeg naroda. Ne sada, vekovima unazad. I onda imate pozivanje u ovom pismu ovih navodnih poslanika. Kažem navodnik zato što se oni ne ponašaju kao poslanici, kao neko koji je odgovoran, nego se ponašaju čisto kao albanski lobisti, kao neko koji je zadojen toliko užasno antisrpskom mržnjom da je to prosto neverovatno da može da postoji. I onda ona izmisli laž koju demantuje HFOR, a HFOR je jednako NATO. Ne. Oni se dalje pozivaju na to. Baš i briga što je HFOR demant. U tom HFOR-u su i pripadnici kontingenti iz tih zemalja. I oni imaju svoje obaveštajne službe tamo i veoma dobro znaju. Ne, idemo sa lažima. Zašto su Srbi uhapsili trojicu ovih policajaca, Kobajagi kidnapovali i Kurti izmislio laž da su kidnapovali, predsjednik Vučić rekao, evo svako ko želi da vidi, imamo čvrste dokaze neoborive. Ne, nego smo trebali da pustimo tu trojicu naoružanih bandita iz takozvane kosovske policijske službe, da dođu možda u Niš, da dođu u Beograd, pa da tamo pucaju, da šenluču ovde na Terazijama, da oni zatvaraju televizije, da zatvaraju naš parlament, šta god hoće. Šta hoće ti ljudi? Kakvi su to nekakvi poslanici? Znate, ponašaju se kao klasični politički banditi. To su ti potpisnici tog pisma i njima treba odgovoriti. Znate, ja sam čuo neke izjave gde se kaže samo treba odgovoriti argumentovno na one neistine koje su plasirali. Ma ne, treba im brutalno odgovoriti jer su to brutalne laži koje... Znate, oni samo razumeju taj jezik. Oni primenjuju jezik sile.
Ne možete ono, ko tebe kamenom, ti njega treba. Da li očekujete da će Beograd sada odgovoriti i kakav bi mogao da bude odgovor Beograda? Da li očekujete tako brutalan kao što vi kažete? Ne, mislim da zvanični Beograd ne pridaje mnogo značaja svemu tome, jer to jeste nešto što je relevantno, što ne može dovesti do politike, ali mene zabrinjava izjave pojedinih evropskih i američkih zvaničnika, posebno evropskih, koji kažu, mislim da je to i Lajčo rekao ili je Stano, ne znam ko je rekao, da je to ipak ozbiljno pismo i da će oni odgovoriti na način koji je uobičajen, u uobičajenim kanalima, ne preko medija. Ali generalno, znači, imate situaciju u kojoj se Beograd optuži i vi u tom pismu ne vidite uopšte uzrok problema. Uzrok je navodno Beograd. A nije uzrok Kurti koji je preduzeo te jednostrane akcije, koji je upao sa policijom, koji teroriše ljude, koji je organizao te izbore za koje su priznali i prvi Amerikanci, generalno Zapada, onda rekli da, to je greška bila, pogrešili smo to što smo priznali te izbore. Ne, ovi se drže svoje priče kao da je Kurti pisao to njihovo pismo ili ti njihovi neki lobisti, propagandisti, dakle očigledno da imaju neke stručnjake, timove, ljudi koji rade za njih i koji im predlažu određene mere koje će sprovoditi. Prema tome, kad sve to pogledate, onda samo možete da nasutite da se priprema jedan izuzetno jak pritisak na Beograd koji će uslediti u narednom periodu da se Beograd natera da prihvati onaj EU predlog sporazuma za koji zapadnjaci kažu da je sporazum koji je prihvaćen, da mora da se realizuje u svim njegovim tačkama, uključujući one dve koje su apsolutno neprihvative za nas, gde se Kurtiju već olakšava situacija, ali onda da bi mu se, znate, oni su veoma osetljivi izgleda na ponašanje Albanaca na Kosovu, to je ona stara priča, ako Albancima ne ispunimo sve ono što traže, onda oni mogu da se pobune tamo, mogu da destabilizuju situaciju i onda ajde povlađujemo i sada ćemo da izjednačujemo ponašanje Beograda i Prištine. Ja samo pitam, evo, nek nam gospodin Stano kaže, a koje to mere Beograd treba da preduzme kada je u pitanju deeskalacija? Jer bio je u pitanju povišen stepen borbene gotovosti naše vojske. Toga nema više. Raspoređivanje naših trupa duž administrativne linije. Pa to je smanjeno do one granice koje je bila i pre toga. Jer imate mirne proteste. Ti protesti će prestati onog trenutka kada prestane razlog zbog kojih su organizovani. Organizovani su zbog upada tih gradonačelnika i policije u gradoopštinu. Povucite gradonačelnika. Niko ne govori više o povlačenju gradonačelnika. Kurti povuko 25% policajaca, pa još 25%. A šta će ti toliki policajci? Sad pogledajte, opozicija u Prištini kritikuje Kurtija da je ugrozio bezbednost građana južno od Ibra, zato što je najveći broj policajaca gurnuo na sever i sada nema dovoljno policajaca južno od Ibra. Pa koliko je onda to policajaca on prebacio na sever Kosova? I zašto? Pa zna se zašto, da bi terorisao Srbije, da bi uspostavio punu tu, pored administrativne, da uspostavi punu tu policijsku, ajde uslovno da kažem i vojnu kontrolu koju namerava da sprovede u narednom periodu ubacivanjem takozvanih kosovskih bezbednosnih snaga na sever Kosova. Dakle, u pripremi vidimo situaciju koja ponovo može da dovede do jedne veoma, veoma teške krize, a da ni ova sadašnja nije završena. Znate, u kontinuitetu imamo krizne situacije i to je nekako postalo kao normalno stanje. Sad, umjesto da se Kurti okrivljuje zbog toga, odgovornost pokušava da se prebaci na Beograd. Da, i to je, kako pojedini analitičari ocenjuju, zapravo nastavak specijalnog informacijono-političkog pritiska na Beograd, koji se negde sinhronizovano vodi sve ovo vreme protiv Srbije, naročito u poslednjih nekoliko meseci. Da li to znači da i akcije ovakvog tipa dolaze po nalogu, kako kažu, tih zapadnih centara moći? Pa sad, počujem nalog dole, svakako da imate u zapadnom političkom miljeu, u informacionom miljeu, u tom intelektualnom miljeu, one koji apsolutno podržavaju sve ono što radi Priština, koji im daju i određene savete, koji zastupaju njihove interese, koji za sve okrivljuju Beograd kada je evidentno da je Priština kriva za nešto, nikada ne prihvataju krivicu Prištine.
Toga naravno ima. I oni sigurno i ohrabruju Kurtija i njegov militaristički režim u Prištini da se ponašaju na način na koji se ponašaju. Ali, znate, mi treba da cenimo zvanične političke izjave, ali tih centara moći, posebno Vašingtona, Brisela, Berlina, ali da istovremeno vidimo šta se ono radi ispod žita, znate, daleko od očiju javnosti, gde se obavljaju aktivnosti koje mogu da budu čak ne samo delimično, nego u potpunosti suprotne onim zvaničnim izjavama, da opet potiču iz istog izvora. To su uobičajeni zapadni standardi u političkom delovanju. Prema tome, stav Vašingtona, stav Brisela jeste da je Priština kriva za aktualnu situaciju na severu Kosova. Naravno, tu se povlači ipak nekakva paralela i nama ono što se spočitava najviše jeste onaj sukob u Zvečanu, gde je došlo do povređivanja i teškog ranjavanja jednog dvojice pripadnika KFOR-a iz mađarskog kontingenta. 30-ak ljudi je povređeno, ali 50-ak ljudi Srbe je povređeno također i pucano iz automatskog oružja i teško ranjen jedan Srbina. Pucao je pripadnik te specijalne, nazovi policije, koji je bio iza KFOR-a, krio se praktično iza njih i onda otvarao vatru i niko ga ne poziva na odgovornost, nije sprovedena istraga, ali se neće oprostiti Srbima što je došlo do sukoba sa pripadnicima KFOR-a. Zato je jako bitno da naš narod apsolutno bude miran u svim tim protestima i da nikako ne dozvoli da ga bilo ko uvuče u sukobe sa KFOR-om ili eventualno sa EULEX-om, dakle sa međunarodnim prisustvom. Onda se to uvek ta situacija iskoristi da sve ono loše što je Kurti uradio, što je Priština uradila, je sprovodeće nasilje na Srbima, da nekako ode u drugi plan, a da u prvi plan izbije odgovornost Srba i, kako oni kažu, Beograda za neki incident. Da, i imamo još, evo, dva minuta. Htela bih i ovo da vas pitam, još malo da se vratim na to pismo, s obzirom da se tu između ostalo govori o takozvanom Kosovu kao suverenoj zemlji, ali i da su među potpisnicima i dva člana ukrajinskog parlamenta, pa se nameće pitanje da li je to i ono o čemu se ovih dana govori, nagoveštaj da će Ukrajina priznati takozvano Kosovo, ili je ovde ipak reč o ličnim stavima poslanika. Čuli smo sinoć i predsjednika Vučića koji je izjavio da bi eventualnim priznanjem takozvane nezavisnosti Kosova Ukrajina zapravo srušila sve svoje principe i ono na čemu se zasniva njihova odbrana, pa je rekao da veruje da bi njihov predsjednik Zelenski da ne bi to uradio. Šta vi kažete? Ja ipak verujem da ne postoji većinsko raspoloženje u Ukrajini da se napravi jedan takav potez koji bi onda osporio pozivanje Ukrajine na poštovanje njihovog teritorijalnog integriteta. Ako ne poštujete teritorijalni integritet Srbije, a pri tome imate rezoluciju 1244 Ujedinjenih nacija koja govori o tom teritorijalnom integritetu, onda ne možete očekivati da drugi poštuju vaš teritorijalni integritet. Ako neko misli da u novonastalim okolnostima gde je u Ukrajini praktično sve dozvoljeno na tom političkom informacionom planu, da bi mogao da progura takvu jednu priču, pa nema veze, mi ćemo kao, evo, priznati lažnu državu Kosovo, ali niko nam neće osporavati pravo da se mi dalje pozivamo i da zahtevamo da se poštuje teritorijalni integritet Ukrajine. Mislim da je to pogrešna računica. Ipak verujem da će biti dovoljno mudrosti i zrelosti među ukrajinskim političarima da ne kreću tim putem. A to da ima pojedinaca, uvek ima. Ti pojedinci očigledno imaju neke svoje interese, imaju možda i neke pogrešne informacije, pogrešne procene, ali generalno postoji ta situacija u ovakvim uslovima koji vladaju u Ukrajini, kada je njihova zemlja u ratu, da ljudi jednostavno posežu za svakim kojim pokaže bilo kakav prijateljski gest. Dakle, u Ukrajini nije dovoljno to što Srbija poštuje teritorijalni integritet Ukrajine. Oni traže da se pridružimo sankcijama, ne uviđajući uopšte našu situaciju. I poziciju. Da, jednostavno žele da potpuno prekinemo odnose sa Ruskom federacijom. Pa znate, Ukrajina ne može da diktira našu spoljnu politiku uopšte. A to da li će pojedinci se zalagati za nešto
nešto što lažna država Kosovo bez ikakvog autoriteta i bez ikakvog uticaja na međunarodnom planu kao zavodi sankcije Ruskoj federaciji, baš oni imaju odnose sa Rusijom, priznaje teritorijalni integritet Ukrajine. To ih izgleda baš ne zanima. Dakle, mislim da je to ipak izdvojeno mišljenje. Tog poslanika, koliko sećam, nije mu ovo prvi takav nastup. On je u više navrata imao takve antisrpske stavove i nadam se, kažem, da će ipak mudrost prevladati u zvaničnom Kijevu. Hvala mnogo. Hvala mnogo.